šanse, čovječe. Pa znaju da bi odmah bili gotovi, šta ti? Slušaj. Hoćemo najprije satirati, jel? Sramu kosti, točno, znaš? Ajde, još uklopi to, imamo mir. Intervju i veliko neće, tako da nam je to ekskluziva, to je jasno, jel? Saznajte li je istina ono što se šuška o njoj i one veze s njim? Želje. Je, želje. Naravno. Ako... Mislila sam da popijemo kavu. Ti voliš solo akcije, ha? Naravno. Da, to je efekt, ono donosi slavu. Petar. Đorđe, kaj ljubčik? Ja. Rozi. Ja sam već rekla